Evo, nadam se da ste se opustili uz muzičku numeru. Idemo na malo ozbiljnije teme. Zapravo navikli ste da u jutarnjem programu ugostimo i predsjednike Skupština mesnih zajednica. Ovog jutra sa nama je Sreten Marinković iz mesne zajednice Nada Purić. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala na pozivu, bolje vas našli i pozdrav svim gledalcima. Evo, ja namerno nisam pravila neki veliki uvod da prepustim vama reč. Mesna zajednica Nada Purić je gradska mesna zajednica. Zapravo, koja naselja obuhvata? Pa, mesna zajednica Nada Purić se prostire, da kažem, od Sinđelićeve ulice, gore prema Petom puku, do naselja. Tako, to smo nešto komentarisali malo pre. To vam je kao da radite nešto, neki posao. U stvari, nabrojali ste sva naselja, to je gradska zona, nema tu šta. Infrastruktura, struje i voda, to je okej. Kanalizacija takođe. Međutim, evo, pominjali ste još 99. bombardovanje, da je dosta toga tada uništeno i da asfalti nisu. Deca jesu odrasla, nema veze, ali ima stvarno dosta male dece. Ipak su mlade nekako naselja. Pa svakako, mi ćemo sarađivati sa svim, da kažemo, ljudima koji... Čini mi se da su to naselja gde nisu rađene igrališta, rađenih je dosta u jednom periodu. Da. Kao što sam ja stavio na papir, odnosno plan i program razvoja za 2019. godinu, gde sam detaljno... Da, rekli ste da ste to već radili. Jeste, objasnio. Pa naravno... Čemu ste insistirali? Da, tu bi trebala da se izvrši neka manja sanacija, star je dosta objekat, tu se, šta ja znam, jedan deo smo izdali po zakup, mislim, ne ja, nego već moji prethodnici. Hvala vama. Pratit ćemo, naravno, ako nekad bude koristila i naša podrška, slobodno se obratite. Hvala vam, najlepše, vrlo ste ljubazni, vidimo se drugom prilikom. Naravno, uvek s dobrim povodom. Tako je. Studiju sa nama je, kao što sam na samom početku jutra i najavila, Milan Đurđević, direktor BID zone. Milan, neki dobar povod, nova godina je pred vratima, Deda Mraz je krenuo, pretpostavljam, sa severnog pola. Možda neće baš sa sankama i irvasima stići u BID zonu, ali evo, koje su to novine vezane za novogodišnje praznike kojima biste ovako mogli. Ovako u zimskom periodu. Mi smo se turisti, nadali su mi ta jačina i uvijek sami, znate, šetali ste. Da, nije nikad bilo sporno, ali dobro. Jedno samo pojavio se neko koji očigledno ima nekog uticaja i očigledno mu nešto smeta, otprilike što živi u centru grada. Ja sam uvijek bila mišljena da onaj ko ne može da podnese život u gradu treba da živi negde u prirodi, na selu, ali dobro. Pa slažem se sa vama, ali vi kada kažete tako nekome, kada kažete nekome nešto na tu temu, on se nađe uređen. Za Boga, mi smo stari Valjevci svi. Dakle, bit će muzike ili neće biti? Trgovačkim terenom, tako, to smo pričali više puta. Kakva je trenutna situacija? Imali Valjevaca koji pazare s obzirom na to da imamo stop shop, kolika je to konkurencija? Šuška da će to Borovo, neki dan su imali rasprodaju cijele te zalihe. Pretpostavljam da će ta dva njihova lokala koja imaju doći u neki red, Obuća, Beograd, ima nekih nagoveštaja da će se prodati. Znači, imamo ti 4-5 državnih lokala koji su u centralnom delu, koji su jako ružna slika. Tako, dva Deda Mraza bila i bila je baš dobra muzika, preglasna, masa dece. Nikome nije smetala. Gde? Muzika u stop shopu. Pa, Kolubara 2, tu ljudi su navikli da verovatno. Praznici, sniženja su manje više već odavno svuda po gradu. Hoće li možda biti... Pa vidi, kad napravimo, stalno se naprave dobra sniženja. Nije ono stalno. Ovde je sniženje 50%, 30%, pa ta izlog... Kad je sniženje, da bude pravo sniženje. Sniženje na čarapu. Tako je. Ali uvek ima neko nešto. Ja nekih... Pa vidite, mi smo već 3 puta bili ispred nosa nam je bilo sve, znači jednostavno i nešto se desi. Ja više malo postajem dosadan i sam sebi,
ali mislim da ćemo realizovati. Moj govornik, prethodni gost, treba biti dakle uporan, možda pozitivno dosadan i istrajati u tim nekim namerama, inače pa znate, ako to ne budete radili, neće se nikad ni uraditi možda te fasade. Pa znate kako, ja znači jednostavno mislim da će to šta god bude biti atraktivno, sigurno i jako upečatljivo. Jel? I na korist svih sugrađana. Tako je, pa naravno. Imamo sjajno, fantastične ideje, imamo sada neko što vezano za... Na gostovanju u izvrljem programu, evo pa se družimo. Hvala dakle, i vama. Sutra i preko sutra sa vama i sa Deda Mrazom. Hvala i vama, baš, vidimo.